pre 20 godina sam počeo da radim kao spasilac. Ti početci su bili onako malo teži, nov posao, nov izazov, jer vi ne znate šta donosi dan kad dođete na posao. A mi smo najsrećniji kada završimo radno vreme spasioca da se ne desi ni jedan incident. Dana kada sam došao u sportski centar, zavolio sam taj posao. Čet, posle 20 godina sad sam na mestu rukovodilaca sporta u sportskom centru i koordinator sam spasilačkoj službi na otvorenom bazenu i na gradskom kupolištu. Vi rizikujete sopstveni život radi spašavanja drugih života. Ja sam spasio pa jedno 20-ak ljudi. Pre jedno 15-16 godina sam devojku jednu spasio, radio sam reanimaciju, vratio sam je u život. I dan danas sretnem momka kojeg sam izvukao iz vode i dan danas on meni javi, vi ste mene spasili, ovo ono. On je valjda bio to drugi ili treći razred osnovne škole. A sad je dečko molokvano, ali ne znaš što se ženi, što se kaže. Sa svim i svačim se susrećemo, i što u vodi, i što van vode, tu su i povrede i nezgode, onda tu reaguje. Bezbedni su Somborci što se tiče naših objekata, nemaju čega da se boje, spasioci su tu, za šta im god trebalo.